Kakva slučajnost. Počeo se dogodio u vašem stanu, je li tako? Jeste, stan smo bili izdali već 5-6 godina, živio u stanu. Bili smo na groblju i obavestili su nas da se zapalila zgrada. Došli smo, videli smo da je naš stan i to je to. Ništa pojedinosti ne znamo. Znam samo da ova devojka što je bila tamo da je gore, da nije životno ugrožena, tako barem kažu, prima infuziju. Majka vam da imam pekotine ruku, ovako, ali nije nešto strašno. Možete pretpostaviti šta je mogla biti? Ne znam, pričaju ovde da mi nismo bili prisutni i ne znamo, kaže kao da navodno opušak od cigarete, ali ne znam, to je nezvonično. Kaže u kuhinji nešto bilo? Ne znamo, valjda spavala, šta je bilo, stvarno ne znam. To je bilo oko 12? Pa tu, ne, kažu oko posle 10, valjda, tako nešto. A recite mi, stan je jedno i po sada? Ne, stan je 65 kvadrata. 65 kvadrata. Dvosoban se. Dvosoban. Izdali smo ga, ona žena sa ćerkom živi tu, ja mislim, već 6-7 godina. Nameštaj je vaš? Sve je naš, sve je bilo naše. I sve je izgorelo? Sve je se peli gore? Sve je izgorelo. Jeste se peli gore, niste? Molim? Niste se peli gore? Ne, pa ne daju da... Ne daju da se peli. Da odemo gore. Hvala. Glavno da nema žrtava sad, pa... To je najvažnije.